uopće tačno, da sam iskočio i prstima po vodi i izašao napad, više nikad nisam. Ja, falta missão já. Bem? Seleção. Ja zaborav sad. A ja ne volim. Da. Brzin? Da. Donesi mi ovo, donesi mi rukavice, donesi mi peškir, donesi mi vodu, koji te tražio peškir i ja. Jesi vidio? Ne vidio, da sve ima svoje. Da me bije moraš da piju kudak. Popit ćemo vatra. Šešćemo vatra. Mi smo na ova naša dva terena, imaš 3 minuta. Pa to je milina. Mogao si da to. Šta sam tvoj kukuruz? A? Salet. Koji salet? Trči, bata, trči. Milenko ti je. I molim vas, posle treninga u levu. Ja sam samo dvete stike za pokrivanje. Porao? Kako će to biti? Ja mislim da je dođeo patika. Da, sve je dobro. A druga važnja prolazi kad može. Neke stare ili ruku. Dobro. Vidite? Nastavimo. Ne mnogo dobro poradimo danas. Jer onda vidimo da ću puno pokradu ću da prijem. Ako ništa napraviš lažnjak, suprotan, ajde sad. Čekaj 120. 121 stoji. Jedno 7 miliona. Kako smanji? Let kamen. Sad će da Možeš ti... Sad nemoj ti. Hvala, momci.